Ne mojde se ljutiš kad budeš ti komentarisao. Kako si ti jebote? Mada ja nemam stvarno ni jednom dečku mišljenje kako ti imaš nekim devojkama. Stvarno ne. Sim... Meni ni jedan dečko ovdje nije savršen. Vidi, ja to ljubavi moja znam, ali ti ja... Ko je unutra? Kupa se ova Mima, Denise. Ajmo unutra. Hvala. Sledom, svako dom će tu ukla. Aha, nisam ga ni vidio, jebno. Nemaš od ovoga. Nema, sad sam spravo. Opa!